Šta biste uradili da u džepu držite jedinu uspomenu na voljenu osobu koja više nije tu, a ispred vas leži stranac čiji život zavisi baš od tog parčeta metala? Ana je tog kišnog popodneva stajala ispred zalagaonice sa prstenom svog pokojnog muža. Nije ni slutila da će jedna teška odluka pokrenuti lanac događaja koji će joj vratiti veru u ljude. Ovo je priča o žrtvi, iskupljenju i čudima koje se dešavaju kada odlučimo da ne okrenemo glavu. Kiša je padala sitno, gotovo neprimetno, ali dovoljno da kaldrma ispred stare zalagaonice postane klizava i hladna. Ana je stajala ispred izloga već nekoliko minuta, držeći ruku stisnutu u džepu kaputa. Osjećala je hladan metal kroz tanku postavu. Svaki put kad bi joj prsti okrznuli glatku površinu zlata, u stomaku bi osjetila grč. Kao da izdaje nekoga koji je bio sve. U tom džepu bio je zlatni prsten. Mali, jednostavan, bez dragog kamenja, bez hitnjastih ukrasa koji bi mu podigli cenu na tržištu. Za nju on je bio ceo jedan život sabijen u nekoliko grama plemenitog metala. Bio je to posljednji fizički dokaz da je nekada postojao čovjek po imenu Sava koji ju je voleo više od samog života. Prošlo je 9 godina od kako je Sava umro. 9 godina od one teške, sterilne tišine bolničke sobe u kojoj aparat monotono pištao, mereći posljednje otkucaje srca koje je kucalo samo za nju. Sećala se kako mu je držala ruku, kako su mu zglobovi bili beli i kako ju je šaputao skoro nečujno, da ne sme da ostane zaključeno u prošlosti. Moraš da živiš, Ana. Život nije spomenik, već reka, govorio je. Posle sahrane, reka njenog života je presušila. Prodala je skoro sve kako bi pokrpila dugove za lečenje i sahranu. Otišao je porodični auto, vikendica koju su zajedno zidali ciglu po ciglu, maštajući o unicima koji trče po travi. Na kraju je ostala samo garsonjera na obodu grada, da i mali zlatni krug na njenoj ruci. Ovo nemoj nikada daš, rekao joj je jednom u šali dok su još bili mladi i besprišni. Ako nam baš zagori pod nogama, ovo će nas spasiti. I nikad ga nije dala, nikada su radijatori bili hladni mesecima, nikada je večera bila samo tanka kriška hleba premazana mašću, nikada je morala da bira između računa za struju i lekova za pritisak. Prsten je bio njeno sidro. A sada stajala ispred zalagaonice jer više nije imala izbora. Nije više bilo knjiga na policama koje bi neko kupio, ni starih kaputa, ni uspomena koji imaju tržišnu vrednost. Dok je gledala u svoj bledi odraz u staklu izloga, primijetila je nešto što je u prvom trenutku promaklo. Na stepenicama susedne zgrade, napola sakriven u senci zatvorene knjižare, ležao je čovjek. Izgledao je kao i svaki drugi nevidljivi stanovnik beogradskog asfalta. Beskućnik u prljavoj jakni, sa kosom koju je kiša slepila u steme. Čovjek koga bi većina ljudi zaobišla u širokom luku, ubrzavajući korak. Ali Ana je videla nešto što drugi nisu. Videla je način na koji mu se grudi pokreću. Bilo je to isprekidano, mučno naprezanje. Svaki udah je zvučao kao pucanje leda. Išlo je nekoliko koraka bliže, a njeno srce je počelo da ubrzava. U svojoj samoći Ana je razvila čula za tuđu patnju. Ljudi su prolazili pored nje. Jedan čovjek u skupom odelu nervozno je gledao sad zaobilazići prepreku na stepenicama. 2 devojke sa kišobranima su nešto prošaputale i nasmijale se, ne okrećući glavu. Za njih ovaj čovjek je bio samo deo urbanog pejzaža, nezgodna mrlja na putu do kuće. Gospodine, pozvala ga je tiho. Čovjek je jedva otvorio oči. Nisu to bile oči pijanca zamućene alkoholom, već oči čoveka koji se utapa na suvom. Ne mogu, vazduh, promrmljao je grčevito stežući svoju grudnu kost. Njegovi prsti, poplavili od hladnoće i nedostatka kiselnika, uhvatili su se za donji rub Aninog kaputa. Osjetila je taj trzaj. Anika ju je na trenutak paralisala. Izvadila je svoj stari telefon, ali ekran je pokazivao nema usluge. Između visokih zgrada i starih betona
Signal je nestao kao da ga nikad nije ni bilo. Najbliža ambulanta je bila udaljena skoro 2 kilometra. U ovaj deo grada taksisi su retko svraćali, a i kada bi prošli, niko ne bi stao zbog nekog ko izgleda kao beskućnik. Pogledala je u pravcu za lagaonice, pa u čoveka koji je pred njenim očima počeo da gubi svest. Izbor je bio jasan, ali strašan. Ulazak u zalagaonicu nije bio samo prodaje zlata, bio je to konačni raskid sa Savom. Ako proda prsten, šta će joj ostati? Ako nam zagori pod nogama, odzvanjale su Savine reči. Možda se nisu odnosila na njeno preživljavanje, već na njenu ljudskost. Uletele unutra, zvodnica iznad vrata i oštro zazvonilo. Stariji čovek iza stakla po imenu Jovan, koji je video hiljade nesreća kroz svoju lupu, polako je podigao pogled. Poznavao Janu. Viđao ju je kako nedeljama prolazi pored izloga, zagledana u prsten koji nikad nije skidala. 8.000 dinara, rekao je starac pre nego što je ona išta izustila. Glas mu je bio grub, ali oči su mu bile pametne. Znam zašto si ovde, video sam čoveka napolju. Jovan je pogledao u prsten, pa u nju. Nije ga čak ni stavio na vagu, samo izvadio novac iz kese i pružio joj ga. Zgrabila je novčanice, izašla napolje i bukvalno stala ispred taksija koji pokušavao da prođe ulicom. Vozač je psovao, ali kada je video njeno lice prebledelo i odlučno i beživotno telo na stepenicama, nešto se u njemu slomilo. Pomogao je da ubaci čoveka na zadnje sedište. Sljedećih nekoliko sati zanutno bili zamagljeni. Bolnički hodnici, miris antiseptika, zvuk kolica koji prolaze pored nje. Sedela je na drvenoj klupi stežući praznu šaku. Prst na kojoj je obično nosila prsten je bio neobično lagan i ta lakoća ju je plašila više od bilo čega. Osjećala se kao da lebdi, nepovezana sa zemljom. Lekar je izašao tek pred zoru. Vi ste ga doveli. Pravovremena reakcija. Srčani udar. Srećom, organizam mu je jak, iako je zapušten. Još nekoliko minuta na toj kiši i ne bismo mogli ništa. Kako se zovete? Nije bitno, rekla je Ana tiho. Važno je da je živ. Otišla je kući u svoju tišinu. Te noći je prvi put sanjala Savu. Nije bio u bolnici. Stajao je na njihovoj nikad završenoj terasi, smejao se i mahao joj. Izgledao je zadovoljno. 2 nedelje kasnije Anu je probudilo kucanje na vratima. Na pragu je stajao Jovan, starac iza lagaonice. Nikada ranije ga nije videla izvan njegovog staklenog kaveza. Delovao je manje i krhkije na dnevnom svetu. Mogu li da uđem? Pitao je. Ana ga je pustila, zbunjena. Jovan je seo za njen mali sto i iz džepa izvadio kutijicu. Unutra je ležao njen prsten. Šta je ovo? Ja nemam novca da ga otkupim. Jovan je uzdahnuo. Čovek koga si spasila zove se Petar. On nije bogataš iz filmova, Ana. On je običan stolar kome je sve krenulo naopako onda kada mu izgorela radionica. Tog dana je pao jer nije jeo danima, a srce ga je prosto izdalo. Kada je izašao iz bolnice, došao je kod mene. Nije imao novac. Imao je samo svoj stari alat koji mu je preostao. Ana je zanemela. Vi ste uzeli alat za ovaj prsten? Ne, nasmešio se Jovan po prvi put. Nisam uzeo ništa. Vidiš, Ana, ja sam godinama u ovom poslu. Gledam ljude kako prodaju svoju dušu za nekoliko hiljada dinara. Gledam pohlepu i očaj. Ali te noći, kada si utrčala unutra, nisi tražila najbolju cenu. Nisi se cenkala. Dala si jedinu stvar koju voliš za nekog koga ne poznaješ. Jovan je gurnuo kutijicu ka njoj. Moja supruga je umrla pre mnogo godina. Ostala mi je samo ova za lagaonice i gomila tuđih uspomena, koje nikom nisu potrebne. Rekao sam Petru da je njegov dug isplaćen time što je preživeo. Ovaj prsten, on nikada nije ni pripadao mojoj vitrini. Ovom prstenu je mesto na tvojoj ruci. Kako će se on odužiti? Pitala je Ana kroz suze. Već jeste, odgovorio je starac ustajući. Popravio mi vitrine koje su škripale decenijama. Popravio mi je vrata, vratio je zvuk života u moju radnju.
A i ti si, Ana, meni vratila nešto. Vratila si mi veru da u ovom gradu ljudi još uvek vide jedni drugi. Kada je Jovan otišao, Ana je dugo gledala u prsten. Stavila ga je na ruku, ali osjećaj više nije bio isti. Više to nije bio komad metala koji je vezuje za groblje. Sada je taj zlatni krug svetleo nekom novom energijom. Mesec dana kasnije neko je ponovo zazvonio. Bio je to Petar. Izgledao je mnogo bolje, iako i dalje bio čovek koji je nosio težinu života na svojim plećima. Doneo sam ti nešto, rekao je stidljivo. Bila je to mala drvena stolica, ručno izrađena od hrastovine sa savršeno izrezanim detaljima cvetova. I Jovan mi je rekao gde živiš. Znam da ovo nije mnogo, ali hteo sam da imaš nešto što nije od metala. Drvo je toplo. Ono živi čak i kad se poseče. Jer nije ostao dugo te večeri, ali je došao sledeće subote da joj pomogne oko slavine koja je curela, pa zatim sledeće da joj donese domaći med koji je dobio od prijatelja. Nisu se venčali, nisu pronašli skriveno blago, ali su svakog utorka Ana, Petar i starac Jovan sedeli u zalagaonici nakon zatvaranja i pili čaj. Ana je konačno shvatila značenje Savinih reči. Prsten ih zaista jeste spasio. Ali ne tako što je platio račune, već tako što je bio žrtvovan. Tek kada ga je pustila, otvorila je prostor da u njen život uđu živi ljudi. Gledala je svoju ruku na kojoj je stajao mali zlatni krug. Sada je znala, najvrednije stvari koje imamo su samo one koje smo spremni da damo drugima. Sve ostalo je samo metal koji hladi kožu. Grad je napolju dalje bio kišan i surov, ali u maloj zalagaonici među hiljadama tuđih satova i nakita 3 duše su grejale jedna drugu, povezane nečim što ni jedan zalagaoničar nikada ne bi mogao da proceni. Dragi moji, ova priča nas podsjeća da se dobrota uvek vraća, ali često ne od strane onih kojima smo je dali, već od samog života. Ponekad je potrebno da nešto izgubimo da bismo dobili ono što nam je zaista potrebno. A mene zanima vaše mišljenje. Da li ste se ikada našli u situaciji da nesebično pomognete potpunom strancu? Ili je možda nekome vaš mali znak pažnje promenio dan, a da to niste ni znali? Podelite svoje iskustva sa mnom u komentarima, volela bih da ih pročitam. Ako vam se dopala ova priča i ako volite ovakve pouke o životu, ljubavi, ljudskosti, podržite naš rad tako što ćete lajkovati ovaj video i zapratiti kanal. Vaša podrška nam mnogo znači kako bismo mogli da nastavimo da delimo ove priče sa vama. Hvala vam što ste bili uz nas i do sledeće priče. Čuvajte sebe i svoje voljene.